Ćao, dobrodošli u moj novi video. Danas vam testiram puder, u pitanju je MAC Pro Longwear Foundation. On izgleda ovako i sigurno ste svi čuli za njega. I moj je u nijansi NC30, što podrazumeva žuti podton kože. I nemoj da vas buni što imam šminku iz prethodnog videa, to je zato što sam ja željela da povežem više videa u jednom, kako bi mogla da pokažem sve proizvode posebno, zato što neko recimo ne želi da vidi paletu, a neko samo želi da vidi puder i zbog toga sam odvojila videe. I ovaj puder stavit ću ovako na jednu posudicu. Stavila sam 4 pumpice. I koristit ću ovu kalinu četkicu u broju 316 kako bi raspodelila puder svuda. I kad nanosite puder, gledajte da ne stavljate toliko dole ispod, zato što tu ide korektor. I puder ću da utapkavam beauty blenderom. Zato što je puder dosta gust, mislim da bi nanela četkom, da bi to bilo katastrofa. Da kažem da se zaista fino razmazuje, s obzirom da je gust. I možda vam se čini da je ovaj puder tamniji, jeste tamniji, ali sam ga namjerno uzela zato što ja nikad ne koristim samo jedan puder, već mešam sa ostalima. A inače, ovaj puder uopšte nije za svaki dan, za svečane prilike, to onako baš za svečane prilike. Lepo se slika, tako da ukoliko vam nešto treba za neko slikanje, ovaj puder odlično za to. Piše da je Pro Longwear, tako da bi trebalo dugo da traje. Ja ću da ga testiram tako što ne znam koliko sad negdje oko 2 je, a meni ovaj puder treba da traje negdje do sutra oko 8:30-9 ujutru, zato što radim noćas i to sam medicinska sestra, tako da imam dežurstvo i onda vidit ću kako i koliko dobro on se drži na licu. I završila sam sa razmazivanjem, kao što vidite lepo se stapa sa licem, iako je malo tamniji od moje kože, ali neću da budem ovako gola, neću da imam uniformu i neću to toliko da se vidi. Zatim koristim ova dva korektora, prvi je Instant Age Effect, on izgleda ovako, i drugi je Catrice, prvo nanosim ovaj. Zato što mi nije toliko potrebna velika pokrivna moć. A zatim preko njega nanosim Catrice kamuflažu u broju 0.20.
ispod očiju nanosim ovaj od Maybellina puder u kamenu. Preko cijelog lica setovaću ovaj, zaboravila sam više kako se zove, Stay Matte od Rimmela. On je u broju 5. I to je to što se tiče ovog pudera. Za sad mi se zaista dopao. Vidjet ću kako će da se pokaže. Snimat ću vam na svakih 2 sata. Sad je, kao što sam rekla, oko 2. Javit ću vam se za 2 sata. Ići ću da ide spavam. Ostale stvari da radim. Tako da će zaista proći mnogo toga. Da vidimo da li je on zaista vredan. A mi se vidimo u nekom novom videu. Doviđenja! I ljudi, prošlo je 4 sata, moja šminka izgleda ovako, ništa se nije skinulo, tako da za sad je sve okej, vidimo se kasnije. Evo čisto da vam se javim kako izgleda šminka u 2 noću, puder se jedino malo skinuo ovdje oko obraza, zato što tu imam malo više bubuljica, inače ovako je... još uvijek tu. I ljudi moji, 21 sat kako sam nanijela puder. On se malo skupio ovdje zato što imam suvu kožu, a puder je namijenjen za masnu ka normalnoj. Malo mi se samo skupio ovdje i ovdje mi se malo skinuo, ali u suštini zaista je super i zaista mi se dopao dan. Znači 21 sat puder, znači traje... Slobodno možete da ga uzmete, ne želim više da ga testiram zato što sam završila dežurstvo, idem da skinem šminku, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!